Halo. Halo, lepotice. Ej, čao, Borko. Pa gde si ti onaj dan? Kada? A nemoj meni da prosipaš. Juče sam bio tamo pa se nisi pojavila. A to? Pa ništa, videla sam o tebe pa prepisala. Mislila sam da će biti dobra fora. Kao onaj dan ti meni. Opasan se, igraš srce. Ajde, dođi malo kasnije do kluba pa ćemo o svemu popričati, hoćeš? Aj, dobro, doći ću. Vidimo se. Ajde. Ajde. Ćao. Vidi, vidi, pa Borko posao uopšte nije loš. Zagrejat ćemo se malo uz jogu, u stvari imitacija nekog kao pozdrava sunca, odlična stvar za zagrevanje celog tela. Ove vežbe radimo kako bi pokrenuli kičmu u svim smerovima i aktiviramo simpatikus, periferni nervni sistem koji budi telo. Gledamo na početku treninga uvek da uradimo nekih par ovakvih vežbi. Da aktiviramo celo telo. Fino. Evo je druga noga. Uaba. Odlično. Malo ćemo. Jedna strana. Bravo. Druga strana. Fino. Pustimo. Evo ovde osjeti stomak kako se isteže. Bravo. Puštamo dole. I još jednom samo pogled gore. Fino. Nazad. I lagano se vratimo nazad. Udah i izdah. Odlično. Jezu! Jezu! Polako ideš dole, guramo gore i noga nek ide u nazad. U isto vreme malo da aktiviramo i ramena i noge. Aj probaj. Puštamo se polako dole, guraš te gore i jedna noga. I gura. E, super. Gledaš da ne ode koleno puno napred. E, to. Aktiviramo celo telo. Bravo. Bravo. Sviđa mi se. Pogled malo napred. Želimo kičma da uvek bude ravna. Bravo. E, to, to. Stomak čvrst. Ne daj da se ugibaju leđa. Odlično. Sviđa mi se. Staćeš ovako jednom nogom dole, nagnućemo se u vagu i povlačimo teg samo na rame. Vrlo je bitno da zategnemo zadnjicu, lumbalni deo, da bude čvrst. Aktiviramo puno mišića, što je dobra stvar. Stani na desnu nogu i nagni se vaga. Eto, nisi vaga u horoskopu, vidim. Znači, poenta je da aktiviramo velike mišićne grupe. Te velike mišićne grupe sagorevaju puno kalorija, samim tim i topimo više masti. Za kraj treninga uradit ćemo još par vežbi za stomak. Podigni još malo glavu i da lumbalni ostane uz pod. Fino, čuvamo leđa, jačamo stomak. Je radi stomak? Ajde, kao kremen, kamen. Kamen stena. Idemo dalje. Vidi, ovdje ovako malo kosi stomak. Malo jedna, druga strana. Eto. Dotakneš, fino, pa se rotiraš, dotakneš. E, ovo je dobro. Dotakneš, dotakneš.
E to. To. Ovo super izgleda. Gledaš blago napred. Eto, eto. Malo još podigni gore. E, ovo je pozicija. Podigni malo desnu nogu, tek, tek malo. Eto. Je li teško? Nije teško. Može druga noga. Bravo. Ovdje šutneš. E, ovako ćemo. Ovdje ide šut. Vratiš i spustiš. Gore. Šut. Vratiš. Eto. I šutneš peto. To. To. Može sad ova druga. Otklono na noga u stranu. Eto. I šut. Saviješ, spustiš. Gore. Šut. Saviješ, spustiš. Evo, ovo je super. Ovo mi se sviđa. To. I šut. To. E, čao. Ćao. Ko ti je ovo? Pa klijentkinja. Ko će biti?